Veliki šef vam čestita na današnjem freak show koji ste izveli. Bilo je zabavno, smešno, uživali smo i mi gledaoci. Prva runda je završena. Sada možete da skinete kostime, a sutra ćemo nastaviti sa karaokama. Yes, bravo. Jedino što je još važno da znate je da se ujutru morate kostimirati. Tim ustanete, ali kostimi ne smiju biti isti kao danas. I dobili smo po dve odlične kombinacije. Morate napraviti drugačije kombinacije. Pozdrav, šef veliki. Možeš, naravno. Meni se jako sviđa kako izgledam, ja ne bi onda se preslačio. Ja sam oduševljena mojim batacima. Miki, rekni da sastanak nije završen, ne mogu da... Sastanak nije završen, Gazdarica mora da kaže još nešto. Gazdarica, izvolite. Šta si hteo, Miki, da kažeš? A ne, ja sam hteo da kažem da meni se sviđa ovo i ja ću da nastavim da budem ceo dan u ovome. Ali moraš da promeniš ovo. I malo prekasno, samo...